A nisi ti mene htio pozvat na piće? Ne. Da. Kak znaš? Cure, ti to osjete. Moj odgovor je da. Na šta? Pa pristajem na piće s tobom. Stvarno, pa to je super. Mislim, baš mi je drago. Super, onda ti mogu malo i dizmo ovo pokazat. Može, jedva čekam. A ovaj čaj od kamilice, to... Sve okej. Okay. Vidimo se onda kasnije. Da. Vidim, našao te ovaj smoto, ha? Aj zamisli. Lik me nije ni pogledao. Samo ga je zanimalo di si ti. Ozbiljno, ne trza na tebe. Ne, ni malo. Pa, stvarno ima dobar ukus taj smoto. Moj je život naš.